Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Sintagma etno selo novija je na ovim prostorima i reč je o samoniklom trendu koji svoj razlog postojanja crpi iz pojačanog zanimanja javnosti za sve oblike predindustrijskih kulturnih sadržaja koji su svojom posebnošću ili čak egzotičnošću postali zanimljivi svetskom turističkom tržištu. Poslednjih decenija primetan je trend okretanja ruralnim sredinama osnivanjem etno sela, a takvi projekti često su izgrađeni na velikim površinama i finansirani od privatnih preduzetnika. U današnjoj epizodi predstavljamo jedno od najgrandioznijih na teritoriji čitave Srbije. Etno selo Srna, koje je više od 10 godina, nastaje na obroncima Stare planine. Njegovi domaćini, Leskovčani, pre skoro 3 decenije prilikom turističke posete zaljubili su se u prirodne lepote Stare planine, a epilog priče pogledajte u minutima koji slede. Koristeći navigaciju do etno sela Srna, stigli smo iz Beograda autoputem preko Niša. U Nišu se isključili na izlazu Malča i nastavili put ka Svrljigu da bi u Svrljigu skrenuli desno kod putokaza za mesto Kalna. U Kalni je potrebno pratiti putokaz za Babin Zub i Staru planinu i ubrzo, posle 2 kilometra, sa leve strane stići ćete na odredište. Od Beograda je udaljeno 300 kilometara, što je oko 3,5 sata vožnje. Na ulasku u ovaj kompleks dočekao nas je domaćin Saša Prokopović. Domaćine, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Divan prizor na ovom mostu. Vrhovi Stare planine u daljini. Prelepo, apsolutno prelepo. Upravo trgovički timog, da. Mi smo na mostu koji vodi u etno selo Srna, a vi ste jedan od zaslužnih za njegov nastanak. Ja sam domaćin etno sela. Sa sinom držimo zajedno objekat, gradimo ga već 10 godina i tako. Pokušamo da budemo što uspešniji, radimo, gradimo. Znate kako, u biznisu 2-3 godine je dobro, pa godinu 2 stane i tako, ali mi se održavamo. Od 15. mesta mi smo došli do nekih, evo još malo pa će biti 250 ležaja. Znači, sa više restorana, sa više toga i tako da je to sve baš ono kako valja. I na sreću svih turista, jer ste stvorili jedno od najvećih etno sela u našoj zemlji. Pa dobro, u ovom delu Srbije jeste najveće. Mi smo se neko na vreme preorijentisali i krenuli. Baš žestoko, koliko smo imali para, koliko smo mogli da se zadužujemo, da i čačkamo, mi smo sve to uložili u ovome. Dosta imovine smo i naše u Leskovcu prodali da bismo ovo sve sagradili. Mnogo toga je urađeno, verovatno ćete malo teže da se orijentišete šta, kako. Mnogo toga nam i nije završeno, da budem iskren.
Ali ono što je nama trebalo, mi smo to uradili baš na vreme da smestimo goste, a ono drugo ulepšavanje će doći malo kasnije. Jer da vam kažem, sve je lepo, ali najbitnije je da stomak bude pun. Ako je hrana prava, ako je taj ambijent i ta dobrodošlica mene kao domaćina dobra, sve to prolazi bez problema. Siguran sam da ćete nam biti dobar domaćin. Predlažem da upoznamo ostatak porodice. Pri prolasku kroz etno selo prijatno smo iznenađeni svime što je izgrađeno i što se i dalje gradi. Ubrzo nam je postalo i jasno kako i zašto, jer u privređivanju etno sela učestvuje čitava porodica Prokopović. Apsolutno, ovo je moja porodica, supruga Olivera, sin Jovan, prekrasna snaja Angelina, majka 4 dece, koja nam je donela najviše sreće u svemu onome što smo do sada postigli. Tu je Aleksej, najstariji, tu je Aleksija, dekin lovac budući, tu je Jovana, moja lepotica, i tu je Anuška, najmanja, ali najbolja i najlepša, je li tako? Plavooka dekina devojčica. Šta da vam kažem, iza svega ovoga što smo uspeli, dugujemo pre svega sinu. Njegova ideja je za gradnju etno sela, njegova ideja je za sve ovo što sada ovde živi i živeće i dalje sa nama. Domaćine Saša, i sa i bez etno sela, vi ste bogat dek. Apsolutno, apsolutno, apsolutno. Jovane, tebi čestitam i drago mi je što vidim ovoliko dece. Naravno i tebi, Angelina. U poslove etno sela je uključena cela porodica. Jovane, koliko znam, ti vodiš glavnu reč oko smeštajnih kapaciteta. Tako je. Onda predlažem da ih predstavimo. Naravno, ajde, izvolite. A da nam pomognu deca. Naravno, kako da ne. Po njima nazivi smeštajnih jedinica nosi imena. Tako je. Deca, hajde da vidimo gde gosti borave. Ajmo, deco, idemo, dušice moje. Jovane, koji su kapaciteti svake pojedinačne vile? Ovako, ovde u dvorištu imamo Aleksej koji ima negde oko 70 ležaja, Angelinu koja ima 30 ležaja, skoro 28-30, i imamo Anušku koja je isto tako oko 30 ležaja. Nedaleko odavde u izgradnji je još jedna vila. Radovi su pri kraju. Koji su njeni kapaciteti ležajeva? Ovako, tu imamo 100 smeštenih jedinica, inače je to moja treća po redu ćera, Jovana, po njoj se zove taj hotel. Ovo je Jovana. Ti si se sa svojom vilom malo odvojila od sestara i brata. Tu će imati oko 100-120 ležaja. Zato imaš najveću rezidenciju. Jeste. Rekao bih da si ti ovde glavna. I imamo vilu Aleksiju koja je preko reke. Ona je tu u blizini. Ovo je Aleksija, po njoj se zove vila Aleksija. Tu imamo 50 ležaja. Aleksija, mislim da je tvoja vila najlepša. Jovane, kako su opremljene sobe? Svaka soba ima TV, kupatilo, posteljena se menja svakih 2 dana, zavisi od koliko gosti odsedaju i tako. Od ove sezone u centralnom delu etno sela je gostima tokom letnjih meseci omogućen i bazen. Jest. Kako je inače prošla sezona koju je obeležila pandemija koronavirusa? Sezona je bila fantastična zbog same situacije, zbog pandemije. Jako smo imali puno turista iz naše države, iz Srbije. Naše gledaoce će svakako zanimati koje aranžmane nudite i njihove cene. Ovako, mi nudimo veći deo godine je ta jedna cena, osim praznika nekih i nove godine. Cene smeštaja, primjerno cene su jako pristupačne. Noćenje sa doručkom je 1800 dinara. Polupansion je 2500. Pun pansion je 3000 dinara. Znači, to su neke cene koje su pristupačne našim ljudima. Trudimo se da sve to bude kako treba. Kod nas se hrana servira i sami ćete vidjeti ne koliko su neki normativi, već koliko može da pojede. Recite nam još, da li postoje popusti za najmlađe goste? Sva deca koja kod nas odsedaju sa roditeljima do 5 godina ne plaćaju boravak.
Deca od 6 do 12 godina plaćaju 50% od cene, znači to je u slučaju polupansiona 1250. I još jedna informacija. Kako je regulisano grejanje tokom zimskog perioda? Grejanje je centralno svuda, imamo jedan centralni kotao od 600 kW koji zagreva ta 3 objekta, Angelinu, Aleksej i Anušku. Sa domaćinom Sašom obišli smo vilu Jovana, čija se izgradnja privodi kraju. Ona je malo izdvojena od etno sela Srna i sa pratećim sadržajima sama za sebe predstavlja jedan turistički kompleks. Evo šta Saša kaže. Ovo je stalo sa jednom pločnom 2010. godine i ostalo da miruje do 2017. 2017. smo odlučili, pošto je upornošću našom i tim radom velikim i entuzijazmom, dolazilo se do toga da se može da počne da finansira. Opet smo neke kredite, opet smo nešto prodavali, a i zarađivali, da budem iskren. Odlučili smo da objekat stavimo u funkciji. 3 godine se sad baš onako mučimo. Evo, 2020. pred kraj smo da pustimo. Evo, imamo nekoliko soba završenih koje mogu da prime goste, ako bude bilo. Nadam se da će biti. Evo, pogledajte ono što sam pričao o prirodnim materijalima, o svemu onome što je drvo. Tu treba biti negde oko 90 ležaja. Nadamo se da će to biti prava stvar kad se bude pustilo. Za početak će biti 2 sprata, to je 60 ležaja, će biti već gotovih za 1. januar, 31. decembar, ako to bude sve kako valja. Na ulaznom delu vile Jovana upriličen je mali raj za sve gurmane. Apsolutno. Evo, mi smo sada na ovom našem kompleksu Jovana, koji gradimo, rekao sam malo čas, evo 10 godina. Tu, znate šta, mi se mnogo godina bavimo ugostiteljstvom i turizmom. Primetili smo da u celoj ovoj našoj okolini nemate na 2 mesta ili na nijedno mesto da pojedete pečeno jagnje, pečeno prase, jare ili tako nešto. I onda smo odlučili sa sinom i sa porodicom da napravimo jednu lepu pečenjiru za hleba, da se može peče hleb, pogača i tako te proizvode od brašna i da ovdje ide jedan raženj koji će uvijek da vrti 2-3 praseta, jagnjeta, šta bude potrebno. Gastronomska ponuda etno sela Srna je bazirana na namirnicama koje većim delom naši domaćini i njihove komšije i proizvode. Upravo tako, upravo tako. Evo igrom slučaja, mi nismo znali da će vi doći danas. Obično subotom se zakolje po neka magulica. Nažalost, nemamo gostiju, ali moramo, životinje prerastu. Vreme je, decembar mesec je, treba se nešto i za nas napraviti, a možda će biti i nove godine. Nemamo turista pa smo malo smanjili te mangulice. Ovo drugo smo povećavali te životinje, konje, koze, zbog mleka i tako. Od toga će sad biti već, danas se pangule vadi od kostiju meso, pravit će se čvarci, pravit će se mast od mangulice. Vi znate da je mangulica autohtona vrsta, ona je bukvalno 3 puta zdravija ili 5 puta zdravija od običnih svinja. Saša, rekao bih da smo stigli u pravi čas. Boga mi jeste, evo, mi nismo znali da će vi doći da snimate emisiju. Nedeljno, odnosno sada već i svake nedelje sigurno se obavezno obrade po 2-3 mangulca. To je meso naše domaće svinje, autohtone, prave, od koga mi pravimo sve za naše goste, za naše turiste i za nas same. Sa nama je i glavna saradnica Divna. Dobar dan vam. Dobar dan. Šta trenutno spremate? Belmuž. Pa belmuž je zaštitni znak Stare planine. Da. Mnogi ga svojataju. Jeste. Kako ga spremate? Pa za jednu porciju se stavi 2 obična brašno i 2 kukuruzna brašno i 300 grama sira. I onda se meša. Šta još spremate od tradicionalnih jela? Pravi se specijalitet kuće su jela od divljači. Uz druženje rakijicu upravo tako. Ali naši gosti to jedu uvek. Belmuž, uvek ga nudimo, obavezno domaću kobasicu, obavezno domaću slaninu, domaća rebarca od mangulice. Kažem, uvek pomenjem mangulicu, ona je izvaredna. Ništa od ovoga što mi spremamo nije prskano.
Nijedna od naših životinja nije ni sa čim vakcinisana, osim za te neke gliste koje ubacujemo kad su prasad. Ništa drugo apsolutno se ne prska, ne tretira bilo kako. U etno selu Srna niz sadržaja učinit će boravak gostiju zanimljivim i prijatnim. Prvi koji smo sa domaćinom Sašom obišli je ergela konja. Saša, da li još uvek ima konja koji jure? Ima. Će da se pobiju za hranu, ajde. Ovo je posebna privilegija. Ovo su moji lepotani. Da vam iskreno kažem, toliko me smiruju, toliko gosti obožavaju, ljudi koji prolaze, koji su slučajno tu i dođu, pa oni se preporode sa nama. Ovo je stvarno jedna prelepa životinja, blaga, mene toliko smiruje, ja živim za te konje i za te životinje. Ovo je stvarno jedan raj na zemlji kad priđete pored konja. Meni se dešalo da padnem ispod njega, da me on promaši da me ne nagazi. Mnogo je, oni su predivni. Ova mala ima već 3 ždrebeta kod nas. Sad je opet ždrebna, treba da se oždrebi. Ona je njena ćerka, ovo je njen sin, tamo taj racepani konj, kako se zove. Mi ih ne teramo da rade. Oni služe samo za jahanje i za gledanje. U zadnje vreme malo i za jahanje. Sad su nam te koje su najmirnije sve ždrebne. Ne mogu da se jašu, nije preporučljivo. I nemamo ljude, znate kako, kad uzmete da neko jaše konja, mora neko biti pored njega. I ljudi ne poznaju. Jedan mali pokret može da uplaši životinju i da se nenamerno desi neka, ne daj Bože, nevolja. Tako da, Sara. Ali rekreativno jahanje je u planu. U planu, kako ne, pa stalno mi to, kad god neki od gostija, ajte, kad ima vremena, nema drugih gostiju, ajde idemo, kažem. Pijan krug, to je 2 minuta, 3 minuta, to nikad nismo naplaćivali. Ne bavimo se time, mi zarađujemo nečemu drugom. Znate kako, najbitnije je da napravite jedan prisan odnos sa gostom. Ovi vredni domaćini skoro punu deceniju osmišljavaju i šire kompleks etno sela. Dosta toga je završeno, a za vreme našeg boravka nekoliko objekata zatekli smo u procesu izgradnje, kao što je restoran na otvorenom pored Veštačkog jezera. Pa, evo, krenuli smo sa jezerom prošle godine, preprošle godine u stvari. Ponestale su malo pare, druge investicije, jedno drugo i malo smo zastali. Ajte vidite kako izgleda jedna sojanica, opet jedan restoran, samo pokriven za piće, za tako to kad dođu naši gosti. Iznad jezera? Iznad jezera, apsolutno. Vodu za jezero crpite iz obližnje reke? Da, voda od reke se upumpava pumpama. Računali smo da punimo od ozgo, međutim velika razlika u visini i trebalo je 1,5 kilometra da ga punimo prirodnim putem. Pa smo se odlučili da to ide upumpavanjem, ono zadržava dosta vodu, a i dobro je, naš plan je sa sinom da sad višak vode koji bude izilazio, šetamo po dvorištu da napravimo raj. Pored jezera je štala sa domaćim životinjama. Budući mini zoovrt. Upravo tako, pa da vam kažem iskreno, ovo nam je u stvari jedan naš reproduktivni centar za proizvodnju naših životinja. Počeo od ovaca, svinja, koza, pa evo konjića, imamo tu par ponija koje ćete da vidite. Mi smo, to sam zaboravio Sorena da kažem, mi smo u svemu ovome samouci. To tako kažu naši Leškovački. Ja se nikad nisam bavio stočarstvom. Lovom sam se bavio i volio da odem kod životinja kada ne lovim i učio, čitao nešto iz knjiga, nešto učio. Mnogo toga sam naučio, mnogo toga još ne znam. Ali učim i dalje. Čovjek se uči dok je živ. Evo, pored nas jednog malog trogodišnjeg ženskog ponija koji je imao nesreću da ga je vuk pre nekih meseci i po dana napao tu, odmah 50-100 metara odavde. Zanoćili su, bilo ih je njih 15 konja tu. Vjerojatno se izdvojio iz krda, bilo ih je par komada sigurno. Odgrizili su mu bukvalno polovinu. Ne znam da li vidite tamo ranu Ajde, okreni se, Gricko. Okreni se da pokažeš ranu, eno na butu pozadi, vidite? Otkinuto potpuno meso. Pogledajte našega pastua. On je kriv za sve ove lepe ždrebiće koje imamo.
Miran je, nevjerojatno miran, Pastul, a nevjerojatno miran. Ona nam je najstarija kobila, ona je prošle godine imala isto ujed vuka, tako da sam sad od 1. decembra sve zatvorio. Nema više van, u ogradi su i obavezno čuvanje. Evo ovdje ima sad 4 komada ovih svinja koje su bele, obične naše sorte. Ovdje im je majka, ona je imala 12, 8 smo pojeli, ostalo je 4, oni treba da se ugoje. Sad, kažem, to im je majka. Evo naših malih, ovo nam je sad nekako, ovo nam je sad, Sale, zatvori vrata, da nam ne ode gricko sa ponijem. Zatvorite, ajde si mala. Samo se slonite u stranu, ona će da ga izvedeš, drebe. Ajde. Evo, ide kod tate, pogledajte. Ljubav na prvi pogled. Neće, ona je sad već bremena po drugi put i više ne pipa. Koliko je star? Žrebence je 42-3 dana. 42-3 dana. Ona je već uparena. Oni odmah nakon 9 dana nakon porođaja. Konj traži parenje i ona je uparena i sada je gravidna. Tokom dana posetili smo i sistem žičara i staza na visovima oko Midžora i Babinog Zuba, gde se sneg zadržava 150 dana u godini. Izgradnja hotela Stara planina doprinela je da ovaj deo Srbije oživi i postane dragoceni turistički prostor, a ujedno i uzrokuje otvaranje brojnih seoskih turističkih domaćinstava. Staze Konjarnik i Sunčana dolina sa 4-sednom žičarom i prvom gondolom u Srbiji koristi tokom zime i do 1500 skijaša na sat. Hotel Stara planina, ušuškan u netaknutoj prirodi na visini od 1470 metara, predstavlja idealno mesto za odmor. U samom srcu istoimenog ski centra, udaljen svega 20 metara od ski staza, pruža jedinstven doživljaj aktivnog odmora i potpunog opuštanja. Sam hotel je otvoren 2011. godine, dakle postoji već, to je radi već nekih 10 godina. Nalazi se u samom srcu ski centra Stara planina. Ski centar ima ukupno 7 staza dužine 13 km. Sam hotel ima 146 smeštenih jedinica, od toga 109 soba, ostalo su apartmani koji su predviđeni za boravak većih porodica sa decom. Hotel ima i dodatne sadržaje, pre svega je predviđen za boravak porodica, na to smo se, da kažem, najviše opredelili, tako da ima i igraonicu sa profesionalnim animatorima, zatim 2 restorana, jedan za pansionske obroke, jedan a la carte restoran, lobby bar, spa centar sa unutrašnjim spoljašnjim bazenom, saunom, turskim kupatilom, džakuzijem, teretanom. Što se tiče planova za bližu budućnost, praktično pokušavamo da što više proširimo svoju ponudu. Tokom zimske sezone smo uglavnom puni svake godine. Sada pokušavamo da osmislimo i te neke planove, da tako kažem, za leto, organizovane pešačke ture, džip ture, mogućnost organizovanja izleta do obližnjih mesta. Što se tiče i organizacije za ova druga 2 objekta, dakle, koji su praktično pod vlasništvom iste kompanije, i planinarski dom i hotel Babin Zub, i tu gledamo da proširimo ponudu koja se do sada uglavnom sastojala od smeštaja. Sada i tu gledamo da prilagodimo pre svega, kao što sam rekao, boravku porodica sa decom i, da kažem, uživanje u prirodi, jer za razliku od, da kažem, drugih planinarskih centara u Srbiji, ovde je dosta neurbanizovano. Praktično naša najveća prednost je ta netaknuta priroda oko hotela. Po povratku u etno selo Srna nastavili smo druženje sa domaćinima u prijatnom razgovoru o temama poslovanja u seoskom turizmu. Na početku nas je zanimalo koji je to bio prelomni trenutak odluke da se uđe u vode seoskog turizma. Bilo je mnogo teških dana, ali nikada nisam teo da odustanem. Izuzetno teških dana. Mi smo radili jedan drugi biznis, bili smo, da kažem, imućni dosta. Ušli smo u taj posao idejom mog sina i još je bio noženje, ali imao tu viziju, ideju da etno turizam i etno selo može da itekako
bude profitabilno. Imali smo nekoliko pehova. Prvi peh je bio, odnela nam je reka, nabujela reka u 2010. godine. Već smo bili u završetku, bukvalno, etnosela. Odnela nam je reka, restoran koji je bio vrednosti nekih 100-120.000 evra. To ne je bilo sve da bismo počeli da dobijamo svež novac, jer sve ono što smo mogli da dobijemo od kredita, od naših para koje je bilo ušteđevine, od toga što smo prodavali lokale zarađene od ranijih godina ili decenija, da kažem, sa suprugom i sinom već. Pristigli su i deca. Naput je palo u vodu, otišle sve, kraj. Iskustva domaćina u seoskom turizmu kažu da su odnosi na relaciji gost-domaćin prisniji i da u ovoj grani turizma posao i zadovoljstvo idu ruku pod ruku. Kakva su vaše iskustva? Upravo tako. Znate šta, mi potičemo iz jednog kraja koji su vrhunski domaćini i jako gostoljubivi ljudi. Mi smo Leskovčani, oni su takvi. Što ima, on će da da čoveku kojem dođu goste. Malo zato što je takav, malo zato da bi se pohvalio, da bi se pokazali i tako. Nama je tu blizu Bugarska. Vidimo da su oni Meraklije, da oni vole Srbiju, da vole našu muziku, da vole. I onda je on intenzivnom, jednom marketinškom, marketinškim napadom, da kažem tako, uspeo da što više. I mi smo u jednom trenutku imali, planirali smo da nakon 10 godina počnemo da vraćamo te pare koje su ulažu. Bilo je momenta u 2018. 19. naročito, da mi bukvalno izdamo 400 ležaja, od toga imamo 200, da su 200 raspoređeni po kućama. I svi su imali profita. Mnogo gostiju smo poslali Staroj planini gore. Mi smo u stvari predstavnici cele Srbije, ovog dela Srbije za Bugare. I mi smo jedini, čini mi se, u čitavoj Srbiji uspeli da sa drugom zemljom napravimo takav posao, takvu prisnost, da oni dolaze u neograničenom broju. Mi smo mogli da Novu godinu prodamo 2000 ljudi, ali mi nemamo takve kapacitete. Recimo, Rumuni nikada nisu mogli dođu u tom broju. Mađari isto tako, sa Hrvatima imamo loše odnose. Recimo, dole Makedonije, sve to niko nije napravio takvo etno selo i takav jedan aranžman za goste iz strane zemlje. Što se tiče daljih projekta u našem kompleksu, nadamo se da ćemo dobiti pomoć od države i da ćemo moći da realizujemo naše projekte koje želimo da realizujemo. To će biti nešto što na planini ima na vrhu, ali ovdje u podnožju nema. To je taj wellness spa centar u našem kompleksu koji smo započeli zbog celokupne situacije u državi vezanu sa pandemijom. Nismo bili u mogućnosti da završimo u toku godine. Nadamo se da ćemo sljedeće godine završiti to. U planu imamo da napravimo jedan, da kažem, ATV safari, vožnju kvadovima kroz te staze koje smo već napravili, ali za to nam je neophodna su nam sredstva da možemo krenuti u taj projekat, tako da nadamo se da će u sljedećoj godini biti bolje. A evo šta o domaćinima i gostoprimstvu etno sela Srna, kaže gost iz Bugarske, koga smo zatekli tokom našeg boravka. Pre 6-7 godina sam prvi put došao iz Sofije i odmah me je očarala priroda ovde. Hrana je fenomenalna jer je, kako se kaže na srpskom jeziku, domaća i zdrava. Ljudi su fenomenalni, uvek nas dočekaju raširenih ruku. Restoran je prelep, sada je ogroman, ali pre je bio dosta manji. Redovno dolazimo. Kako moj brat Jovan kaže, svaka 2-3 meseca smo tu. U Bugarskoj se također razvija seoski turizam, ali ja preferiram da doletim u etno selo Srna, jer tamo vlada toplina i ljudi su neverovatni. Cene ne želim da komentarišem, jer usluga ovde nema cenu i zato se stalno vraćam. U Bugarskoj je lepo, ali moje je srce ovde. A onda je došao na red i ručak, bolje reći predstavljanje dela gastronomske riznice Stare planine. Saša, kažite nam, šta je sve na trpezi? Apsolutno ovo je deo onoga što mi predstavljamo, ali da vam ovdje kažem, mi idemo na tu, sa sinom smo napravili dogovor da ne pravimo puno raznovrstnih jela, nego malo jela, a da bude kvalitetno. Znači, 5-6 glavnih jela koji su uvek u ponudi, koji uvek nudimo. Evo, krenut ćemo, ajde prvo krenemo od mezeja.
Sada je sezonska salata, kupus, kiseo kupus sa malo papričice i tucane paprike i ulja normalno. Ljudi sada svi to jedu. Igrom slučaja, mlad kupus je u funkciji u toku cele godine, uvek ga ima. Da ne kažem da je domaće, ali skoro da jeste. Ide meze, ide sir, ovo je ovči sira i ona malo poneste, ali bit će ga do iza nove godine. Domaća slanina od mangulice, prekrasna. Domaća vešalica od mangulice. Sir mlad kravlji, opet sir stariji kravlji i u sredini vam ide paprika u pavlaci koju gosti uvek jedu, specijalitet kući. Iza toga uvek ide neka čorba, nismo izneli, uvek ima pečuraka. Područje Stare planine je jako, jako bogato pečurkama. Kad sam već oko tih proizvoda, imamo uvek domaću kobasicu, domaću slaninu, domaću vešalicu. Posle ćemo samo malo da isečemo da vidite kako to lepo izgleda. Ovo je šnicla od divljači i od mangulice. Uvek neko ne jede mangulicu, ali se sve kuva u jednom istom loncu, da kažem. Pa je onda belo meso je od pitome svinje. Može malo za probu, za degustaciju, da ipak vi probate. Malo da proba i odmah ide i malo sosa sa pečurkom i to je to. Izvolite. To je pravo jelo koje se stavlja. Probajte. Tu je odmah gulaš od divljači i opet od ubačene mangulice koja je jako interesantna. Evo, doneli su domaću pitu od cukanih kora. Vidite kako ona izgleda. Pogača koja se uvek služi topla. Evo, još jedno jelo ćemo da predstavimo. Rebarca od mangulice u sosu sa pečurkama, isključivo sa vrganjom. I onda ide malo šargarepe, opet začin koji. To nam je jedno od sada najtraženijih jela. Mogu samo da vam kažem našim gostima, našim posetiocima koji dolaze, turistima, ko nije odavno osetio ukus prave hrane. Trebaju da dođe u etno selo Srna, da proba, da vidi šta je ukus prave hrane. U to ime živeli. Živeli. Živi i zdravi. Da ste živi i zdravi. Sve stare i nove goste. Izvolite. Za sreću i da nam što pre prođe ova pandemija, da živimo normalno. Dragi domaćini, Prokopovići, veliko nam je zadovoljstvo što smo danas bili vaši gosti. Pre svega zbog činjenice što ovaj deo naše zemlje tek čeka zlatna turistička budućnost zbog prirodnih lepota, vašeg divnog gostoprimstva i drugih potencijala neslućenih razmera. Svim gledalcima naše emisije preporučio bih da vas posete. Siguran sam da se neće pokajati. Odluka vaše porodice da život u gradu zameni lepotama Stare planine, kao i trud koji ste uložili u pravljenje etno sela Srna, svakako zavređuje pažnju šire javnosti. Nadamo se i vaših budućih gostiju. Nastavite da čuvate tradiciju ovog kraja i hrabro koračete napred ka novim poslovnim podvisima. Hvala i vama. Puno bili ste divni. Svaka vam čast. Izvolite, dođite do ponovo. Kad god idete u ovom pravcu, svratite kod nas. Mi će tu posle vratiti za Pirot, Zaječar. Kad ste tu, nema ručak, večeru, šta vas bude. Uvek smo na usluzi, šta vas bude zatrebalo. Do skorog viđenja, srdačan pozdrav. Tako dobro. Prijetno, sretan put. Ćao, sretan put. Ćao, sve najlepše. Ćao.